Prisutni su se zabrinuli i pitali se šta se događa. Pa na trenutak pomislili i da je nesrećni čovek koji je tu upravo sahranjeno živeo. Neobičan događaj koji ovih dana intrigira javnost u Bosni i Hercegovini desio se na groblju u Visokom, kada se tokom molitve nad tek pokopanim pokojnikom začulo lupanje koje je dopiralo iz groba. Potom je pozvana hitna pomoć, policija i ekipa gradskog groblja. I misterija lupanja uskoro je rešena. Ali da, čulo se to, otkopali su, ali nema dalje ništa. Oni nekakvi dodaci što se priča, te da su našli krvave ruke, te da je čovek oživeo, nema od toga ništa. Bila je hitna pomoć i policija. Nikakva nadprirodna stvar se nije desila. Niti je čovek oživeo, niti se šta dogodilo. Moram i ovako da demantujem, jer narod svašta sada priča. A te priče treba sprečiti. Bio je tu i sin i imam. Nije bilo svejedno jer su svi čuli lupkanje, ali su oni plašeći se da nije oživeo zvali da se otkopa. Ali i njegov sin je rekao da je nemoguće jer 48 sati čovjek je već bio u mrtvačnici, na minusu u komorama. Tako da je bilo gotovo nemoguće da je oživeo u mrtvačnici, pa i nekako, ali tu, u takvim uslovima, ne kaže. I ekipa iz gradskog groblja je došla na poziv. Pitali su se šta da urade. Prva pomisao da nije neka životinja ili nešto. A ponavljam, pošto je sanduk širi, moguće je da su daske kao nasloni što se stavljaju. Možda su se razmakle i udarile po sanduku. Nema nikako drugo objašnjenje. Drveni sanduk je bio. Da je tabut bio, ne bi se ništa dogodilo jer bi kamenje ili zemlja padalo na telo. Pošto znate da je kod tabuta samo donji deo daske drveta, a odozgo je samo platno. A pošto je čovjek bio COVID smrtni slučaj, iz gradskog groblja dođe napravljen sanduk, dodao je Efendija Čakalović.